Druga Mojsijeva, glava 16. Od Elima se podigoše i sav zbor sinova Izraeljevih dođe u pustinju Sin, koja je između Elima i Sinaja, 15. dana drugoga meseca, pošto iziđoše iz zemlje Misirske. I stade vikati sav zbor sinova Izraeljevih na Mojsija i na Arona u pustinji. I rekoše im sinovi Izraeljevi, kamo da smo pomrli od ruke Gospodnje u zemlji Misirskoj, kad seđasmo kod lonaca s mesom i jeđasmo hleba izobilja, jer nas izvedoste u ovu pustinju da pomorite sav ovaj zbor glađu. A Gospod reče Mojsiju, evo učinit ću da vam daždi iz neba hleb, a narod neka izlazi i kupi svaki dan koliko treba na dan, da ga okušam hoće li hoditi po mome zakonu ili neće. A 6. dana neka zgotove što donesu, a neka bude dvojinom onoliko koliko nakupe svaki dan. I reče Mojsije i Aron svim sinovima Izraeljevim, doveče ćete poznati da vas je Gospod izveo iz zemlje Misirske, a sutra ćete vidjeti slavu Gospodnju jer je čuo viku vašu na Gospoda. Jer šta smo mi da vičete na nas? I reče Mojsije, doveče će vam dati Gospod mesa da jedete, a ujutru hleba da se nasitite, jer je čuo Gospod viku vašu kojom vičete nanj. Jer šta smo mi? Nije na nas vaša vika, nego na Gospoda. I reče Mojsije Aronu, kaži svemu zboru sinova Izraeljevih, pristupite pred Gospoda, jer je čuo viku vašu. I kad reče Aron svemu zboru sinova Izraeljevih, pogledaše u pustinju, i gle, slava Gospodnja pokaza se u oblaku. I Gospod reče Mojsiju govoreći, čuo sam viku sinova Izraeljevih, kaži im i reci, doveče ćete jesti mesa, a sutra ćete se nasititi hleba, i poznaćete da sam ja Gospod Bog vaš. I uveče doleteše prepelice i prekriliše oko, a ujutro pade rosa oko okola. A kad se diže rosa, a to po pustinji nešto sitno, okruglo, sitno kao slana po zemlji. A kad videše sinovi Izraeljevi, govorahu jedan drugome, šta je ovo? Jer ne znadijahu šta beše. A Mojsije im reče, to je hleb što vam dade Gospod da jedete. To je zašto zapovedi Gospod, kupite ga svaki dan koliko kome treba za jelo, po gomoru na glavu, po broju duša vaših, svaki neka uzme za one koji su mu u šatoru. I učiniše tako sinovi Izraeljevi i nakupiše koji više, koji manje. Pa meriše na gomor. I ne dođe više onom koji nakupi mnogo, niti manje onom koji nakupi malo, nego svako nakupi koliko mu je trebalo da jede. I reče i Mojsije, niko da ne ostavlja od toga za sutra. Ali ne poslušaše Mojsija, nego neki ostaviše od toga za sutra, te se ucrva i usmrde. I rasrdi se Mojsije na njih. Tako ga kupljahu svako jutro, svaki koliko mu trebaše za jelo. A kad sunce ogrevaše, tada se rastapaše. A u 6. dan nakupiše hleba dvojinom po 2 gomora na svakoga. I dođoše sve starešine od zbora i javiše Mojsiju. A on im reče, ovo kaza Gospod, sutra je subota, odmor svet Gospodu. Što ćete peći, pecite, i što ćete kuvati, kuvajte danas. A što preteče, ostavite i čuvajte za sutra. I ostaviše za sutra kao što zapovedi Mojsije. I ne usmrde se, niti beše crva u njemu. I reče Mojsije, jedite to danas, jer je danas subota Gospodnja. Danas nećete naći u polju. 6 dana ćete kupiti, a 7. je dan subota, tada ga neće biti. I u 7. dan iziđoše neki od naroda da kupe, ali ne nađoše. A Gospod reče Mojsiju, dokle ćete se protiviti zapovestima mojim i zakonima mojim? Vidite, Gospod vam je dao subotu, zato vam daje 6. dana hleba na 2 dana. Stojite svaki na svom mestu i neka ne odlazi niko sa svojega mesta u 7. dan. I počinu narodu 7. dan. I dom Izraeljev prozva taj hleb mana, a beše kao seme korijandrovo, bela i na jeziku kao medeni kolači. I reče Mojsije, ovo je zapovedio Gospod, napuni gomor toga, neka se čuva od kolena do kolena vašega, da vide hleb kojim sam vas hranio u pustinji, kad vas izvedoh iz zemlje Misirske. I reče Mojsije Aronu, uzmi krčag i naspi pun gomor mane i metni pred Gospoda da se čuva od kolena do kolena vašega.
i ostavi Garon pred svedočanstvom da se čuva, kao što zapovedi Gospod Mojsiju. A sinovi Izraeljevi jedoše manu 40 godina, dok ne dođoše u zemlju u kojoj će živeti. Jedoše manu dok ne dođoše na među zemlje Hananske. A Gomor je desetina Efe.